Niški pisac Miloš Petković napisao je prvu zvaničnu biografiju čuvenog rock sastava Kerber pod nazivom Hronike troglavog psa. Ta knjiga predstavlja zapravo krunu dva jubileja, s obzirom na to da je reč o 20. knjizi ovog niškog pisca i da izlazi u godini kada Kerber obeležava 40 godina postojanja. Knjiga se pred publikom našla na Beogradskom sajmu, a gost emisije 15 minuta je njen autor Miloš Petković. Miloše, dobar dan i dobrodošli u studio Južnih vesti. Bolje vas našao i hvala na pozivu. Hajde za početak nešto o samoj knjizi. Dakle, otkud ta ideja, kada i kako je sve počelo? Pa ja volim da se našalim da kažem da je to bilo jedno svojevrsno bacanje rukavica između mene i Galeta, jer ja sam nekoliko puta njega pozivao da učestvuje u nekim aktivnostima koje sam radio. Poslednje što pamtim je strip Super Miško pije Niško, gde je Gale bio gost u jednoj epizodi i pojavio se kao strip junak. Ispostavilo se da to nije prvi put da je on u nekom stripu, ali prvi put u jednom fantastičnom stripu, mislim na žanr, gde je on bio jedna vrsta superheroja i to mu se dopalo. Pa mi je uzvratio ponudom da radim scenario za spot za njihovu pesmu Bestraga sve, koji je zaista onako, ja sam ponosan na tu priču jer je niška, a što se tiče samog spota zaista je onako u jednom svetskom maniru urađen. Tako da veliko iskustvo za mene i mi se godinama družimo. Gale voli da čita moje knjige, ne samo on, znam da je i Bane Božinović kao jedan od osnivača isto čitao što šta od mojih knjiga. Ja sam zaljubljenik u Kerber od kad sam zavolao muziku. Tako da i tu nije lokal patriotizam samo prisutan, već prosto vrsta muzike, njihovi tekstovi, teme koje oni obrađuju. Prosto u njihovoj muzici sam pronašao sve ono što je meni dovoljno, a nebitno je stanje u kom se trenutno nalazim. Ako sam tužan, ako sam srećan, ako sam zaljubljen kao mlad bio, u njihovim pesmama sam pronalazio neke stvari koje su meni privlačne. I onda smo kroz to jedno druženje došli na ideju da, s obzirom na to da je veliki jubilej 40 godina, danas prijateljstva i kumstva ne traju u pola manje od toga, a ovde je stvarno u ovom jednom blesavom vremenu u kom živimo zaista je veliki uspeh da je to jedan takav rock band u takvoj vrsti kao što je rock and roll opstane, a da opstane i to prijateljstvo između njih, jer ja sam stekao utisak da ko je jednom bio član Kerbera zauvek je deo tog čopora i to je ono što se meni mnogo sviđa. Tako da, zbog svih tih stvari, zbog svih tih svetonazora koji su prisutni u ovoj priči, ja sam zaista imao veliku želju i pasiju da radim na toj priči, naravno i bend, i zajednički smo krenuli u priču sa jednom vrlo specifičnom formom. Ovo neće biti monografija nikako, publicistika da, ali romansirana sa jednom naratorskom pričom o piscu koji silazi u podzemni svet, koji na poziv Kerbera dolazi u njihov muzej njihovih uspomena, gde je statua u podzemnom svetu, statua Kerbera, monoliti koji predstavljaju njihove albume. Tako da obojeno je tom fantazijom i mitologijom koje su vrlo nekako srodne. Ja to dobro znam i zbog svojih knjiga, a njihova priča je bila takva. Tako da cela ta ideja je, poslednji godinu i po dana sam je proživeo kao jednu rock'n'roll bajku, kao jedan vremeplov, i zaista se sad osjećam kao neko ko još više zna o tim ljudima. Kažete i sami da knjiga ima te epske, odnosno elemente epske fantastike. Kako je bilo kombinovati činjenice iz istorije jednog tako legendarnog benda sa epskom fantastikom? Kombinovanje tih anegdota, ogoljavanja jedne tako velike priče, odlazak u prošlost, fragmenti koji čine celu tu priču, sve je to bilo razbacano. Ja sam tokom priče saznavao neke stvari koje su se dešavale, a već su trebale da se nađu u knjizi. To su bile otežavajuće okolnosti, ali mi je forma zaista pomogla. Zato što je forma kao jedna ljuštura, a sve ovo drugo je ono što treba staviti unutra. Znači, ili ako pričamo kroz prizmu književnosti, ja sam imao koricu, imao sam one vinjete ukrasne oko strana, sad je trebalo popuniti ih pravim sadržajima, biranim rečima i da to zaista bude na radost svih onih koji vole Kerber ili koji će ovu knjigu pročitati da prosto osete duh tog vremena u kom je Kerber živeo, stvarao, gde su ljudi
ljudi uz njihovu muziku odrastali, bili usmeravani, jer što kaže i Gale, muzika je nešto što uđe čovjeku u glavu, to je poenta priče, i kada uđe u glavu, onda ona utiče na to da se mi menjamo, da pokrenemo sebe, da uradimo nešto za što možda do tog trenutka nismo smatrali da smo kadri, i ja sam sve vreme o tome razmišljao, tako da plod je, evo, upravo ova knjiga koju je objavila Čarobna knjiga u godini kad i oni proslavljaju jedan jubilej, a to je 1000. objavljeni naslov, tako da spojili su se neko jubileje, siguran sam da to nije slučajno. Da, da, zapravo tri jubileje onda. Da, trilogija jubileja, volim da kažem. Pomenuli ste i to da ste radili spot za pesmu Bestraga sve i da je to bila jedna lokalna priča. I ova knjiga je jedna niška priča, možemo reći, vi ste Nišlija, Kerber, koliko god da ima tu popularnost širom bivše Jugoslavije, opet je niški bend. Koliko ste ovom knjigom želeli da i koliko želite zapravo da doprinesete i promociji svog grada? Apsolutno. To je nešto što ja zaista jednim delom svesno, jednim nesvesno radim, i kada recimo gostujem u drugim gradovima uvek naglasim da sam niški pisac. Ja sam i srpski pisac, pišem na srpskom jeziku, ali sam prevashodno Nišlija. Volim da kažem da sam išao u gimnaziju Stevan Sremac i da nam je razredna često pričala kako su u tim klupama gde smo mi tada sedeli, pre nas sedeli neki velikani kao što je Branko Miljković, Stanislav Binički, Ljubiša Samardžića, za samom katedrom predavao Stevan Sremac, i to nosi veliku odgovornost. Ovo jeste niška priča, ali je, poprilično sam siguran, i priča za sve koji vole doslednost. Jer ovo je priča o doslednosti, o ljudima koji od početka do kraja sanjaju na javi, žive taj san, ne odustaju od njega ni u nekim teškim vremenima za takvu muziku, i zaista postoji jedna ozbiljna doza, kako bih rekao, u tom prijateljstvu koje postoji, ozbiljna doza onih moralnih vrednosti koje su se danas izgubile. Mislim na sujetu, ljubomoru, sve ono što danas izaziva neke loše stvari na koje sam ja zaista alergičan. Prosto kada pričate sa nekim velikim rock muzičarima iz drugih bendova koji su sa Kerberom delili binu, vidite koliko oni njih vole, koliko su volili da dođu u Niš zbog njih. A ko su ti ljudi koji zapravo govore o Kerberu? To su neki ljudi neizostavni zapravo u istoriji benda. Tu su recimo tekstopisci, ajde pomenuo bih prvo tekstopisce sa kojima su radili. Jedan od njih je Duško Arsenijević, isto naš Nišlija, koji je napisao većinu Kerberovih pesama, izuzetan jedan čovek. Nikola Čoturilo, koji je svojevremeno bio deo Riblje čorbe. I Bora Đorđević, Bora Čorba, koji je isto napisao nekoliko pesama za Kerber, a ujedno i pevao sa njima, mislim na Čovjek od meda. Tako da pričao sam sa njima, pričao sam sa Kornelijem Kovačom, koji je nažalost preminuo, meni je jako žao, nije dočekao da knjiga ugleda svetlost dana, ali je zaista imao mnogo lepe reči. On je bio njima producent na trećem albumu, a bio je predsjednik žirije u Subotici 83. godine kada su pobedili i kada je krenula njihova priča onako da osvaja bivšu Jugoslaviju. Tako da pričao sam sa njim, pričao sam sa bivšim članovima kao što je Branko Isaković, basista, pričao sam sa Acom Celticom iz Ortovske Elta, pričao sam sa Nešom Galijom, koji je isto sa grupom Galija proslavio Niš, isto kao i Kerber, i onda zaista sam čuo mnogo lepih anegdota, ali opet kažem, ovo nije samo knjiga o anegdotama i nekim manje poznatim stvarima iz istorije benda koje su se dešavale onako usput, nego je zaista i priča o tim nekim mnogo važnijim stvarima koje su vezane za motive, za njihove početke, za to zašto je Gale odlučio da se bavi samo pevanjem, iako je volio da svira i gitaru, a kako je Tomica Nikolić, gitarista, se posvetio samo gitari, iako je pre Kerbera imao neki svoj mali bend u kojem je i pevao. Prosto saznaće ljudi tako neke interesantne stvari koje čak datiraju iz njihovog detinjstva. Da li u Nišu, pošto kažete da ste ljubitelj Kerbera i da jako volite njihovu muziku, verovatno volite rock uopšte, koliko zapravo mislite da u Nišu ima tih pre svega mladih rock bendova koji možda imaju potencijal da postanu legendarni i da neko jednog dana o njima piše knjige? Ranije je postojala ta čuvena reč turneja,
turneja je zaista nešto što mislim da je najvažnije za jedan bend. U bivšoj Jugoslaviji bendovi su imali turneje gde odu po nekoliko meseci, nisu kod kuće, svake večeri, tako reći, nastupaju i osvajaju publiku svojim živim nastupom. Znate, kod kuće vi, kako i rekoše neki u knjizi, možete da stišate i da slušate muziku na kako vam odgovara, ali kad odete na koncert, vas neki rock band kao što je Kerber svojim živim nastupom prosto oduva. E, to je ono što je, što danas nedostaje mladima, moje viđenje naravno, veće polje delovanja, nema više tih turneja, muzika nastaje iza zatvorenih vrata u nekim studijima, nema pozornice gde bi mogli ti bendovi da nastupaju, ali naravno da to ne bi trebalo da ih spreči, samo treba, opet se vraćam na doslednost, da budu dosledni, da budu uporni. To pričam iz ličnog iskustva kada pričamo o knjigama. Da li bi mene trebalo da spreči što u Nišu ne postoji veliki broj izdavačkih kuća, da recimo se zbog toga ne bavim pisanjem? Naravno da ne. Postoje izdavačke kuće u drugim gradovima u Srbiji, u Čačku, Novom Sadu, Beogradu. Naravno da ima i u Nišu. Jedan od mojih izdavača je Medivestu i Niški kulturni centar. Ali prosto čovjek treba da ima dobre motive, da radi iz ljubavi, da ne pati za slavom, da ne pati za popularnošću, novcem. Jer kada jurite te stvari, obično ih ne dobijete. One dolaze same. Ako vi imate prave motive, one dolaze usput. I to je prosto tako se nekako pokazalo, to je bar moje viđenje. Tako da mislim da je Niš rasadnik umetnika i talenata i zbog našeg specifičnog mentaliteta i zbog plejade tih ljudi koji su ovde ponikli, a proslavili ovaj grad. Na sajmu knjiga u Beogradu našlo se još jedno vaše delo, novo delo. Bili smo zmajevi, roman za decu, je li tako? Kažete nam nešto o tome. Da, to je jedna, ajde reći tako, blesava priča koju sam ja odavno planirao da napišem, ali evo sad su se sklopile kockice u toj godini jubileja, mog jubileja, tako da neću dugo da slavim taj jubilej, brzo će odmah je porušen i tom knjigom u izdavačkoj kući Propolis Books. Okay. Ono što me posebno raduje da je kompletnu knjigu ilustrovao Dobrosav Bob Živković, naš najpoznatiji, prosto legendarni ilustrator, kom se i priča mnogo dopala, pa mi je zato posebno drago. To je priča o našim zmajevitim junacima, Milošu Obiliću, Marku Kraljeviću, Ivanu Kosančiću i Toplici Milanu, ali kad su bili klinci, kad su imali 11-12 godina, jedna priča iza istorije, ja tako volim da kažem, jer zna se za taj sukob između Osmanskog carstva i Srba. Ja ovdje nisam pričao taj deo priče kad su naši vitezovi u pitanju, već sam pričao jednu mitološku priču da dok su Turci mirovali, nešto se dešavalo, a tu su uključena i neka mitska bića. I opet je to knjiga koja može da se svrsta u žanr epske fantastike sa elementima iz slovenske mitologije. Zove se Bili smo zmajevi baš zato što oni negde pred kosovski boj, kao sad već ozbiljni vitezovi u ozbiljnim godinama, jednom starom pripovedaču pričaju svoju najstariju zajedničku priču kada su se upoznali i kada su bili mali zmajevi. Mm-hmm. Koliko takve knjige odraslima mogu pomoći da sačuvaju dete u sebi? Pa ja sam onako poprilično entuzijastičan po prirodi, nekad i nerealno, ali nije ni čudo s obzirom na to kojim se žanrom bavim. Međutim, ljudi me uvek iznenade jer je ta mera za koju ja mislim da je otprilike optimalna, ispostavi se da je ipak malo više. Prosto, ljudima to prija, taj beg u nestvarno, taj odmor od difuzne svakodnevnice u kojoj živimo. Prosto, ljudi vole da puste neki stari crtani film. Ja verujem da mnogi roditelji gledaju crtače sa svojom decom zato što su i oni gledali te crtače kad su bili klinci, pa je to onako dva u jedan gledaju da bi pravili društvo sobstvenom detetu, ali i da bi se i sami malo vratili u detinjstvo. Tako i sa knjigama čitaju pre spavanja svoje deci, a kad dete utone u san, oni nastave da čitaju, je priča zanimljiva. Mislim, fantastika jeste zabavna, jeste zanimljiva, ali je i vrlo edukativna i onako lekovita je. Zaista vas raspoloži, u njoj uvek ima i humora, prosto raskošna je i ta mitologija koja provejava kroz fantastiku je nešto što je vezano za kolektivno nesvesno, nešto što o čemu mi mislimo da znamo mnogo, a u stvari uvek ima još, tako da je jedno polje koje u kom je lepo obitavati u realnosti. Koliko kao takva smatrate da je dovoljno zastupljena u lektiri za osnovce, srednjoškolce? Čini mi se da će
i sama lektira, izborna lektira imati takve knjige i naravno ja sam za to da bude i toga, naravno izuzivam sebe, mislim generalno, ne samo kod nas nego bilo gde u svetu, ali da se ipak zadrži ono što je klasika. Zato što je klasika odraz kvaliteta, nešto što je opstalo, što traje, to nije slučajno. To su zimzelene priče koje su večne, zna se šta je listopadno i o tome ne bih da pričam, ali kad pričamo o literaturi uz koju treba da odrastaju deca, tu treba da ima mesta i za dela fantastike koja su poučna i za ono u šta su odrastali naši roditelji i njihovi roditelji pre toga. Tako da ja bih uvek kombinovao, a ne da doživljavamo tragično ako je neka knjiga sklonjena, a dodata neka nova. Možda je to jedna vrsta osveženja. Da, ima i vaših dela koja su deo lektira, je li tako? Pa da, ove godine se eto, stvarno desilo nešto što ni na kraj pameti mi nije bilo da je ikako moguće, a to je da je čak 7 mojih naslova na tom spisku čitalića za 2022. i 2023. godinu. Tu je tetralogija Patuljci i Vile, Proleće, leto, jesen i zima. Tu je bajka o Noćurku i Danici koju je objavio Medivest iz Niša. I to su za mlađe osnovce knjige, a za starije osnovce sam na spisku video Usnule zmajeve koje sam pisao sa Acom Celticom, a ilustrovao ih je Igor Krstić, i Peru Novog hroničara koji ove godine i sam ima jubilej 10 godina od objavljivanja prvog izdanja. Tako da taj magični broj 7 čini da ja u ovom trenutku se osjećam kao na 7. nebu. A koje su knjige vašeg detinjstva? Šta je ono na čemu ste vi odrastali? Pa uvek mi je prva knjiga, prva knjiga koja mi padne na pamet nema veze sa fantastikom. U pitanju je poljski nobelovac Henrik Sienkiewicz i njegova knjiga Kroz pustinju i prašumu. To je jedna neverovatna avantura gde su deca glavni junaci. Ja volim knjige u kojoj su deca glavni junaci jer dečiji pogled na svet mi se mnogo sviđa. Neiskvaren je i specifičan. Druga knjiga koju bih pomenuo je Beskrajna priča Michaela Endea i tu je moja majka uticala na to jer sam znao da postoji film i želao da ga pogledam, ali nije mi ona zabranjivala, naravno naprotiv, ali mi je na sajmu knjiga kupila i knjigu i ja sam prvo pročitao knjigu pa onda gledao film i pomislio kako je film jako dobar, ali je naravno knjiga mnogo bolja, što je opšte poznato i što je utisak svih ljudi koji vole i knjige i filmove. To su dve knjige koje su dosta uticale na mene i treća koja je i na mene uticala, kada pričamo i o mom pisanju, je knjiga Patuljak i zaboravljene zemlje Ahmeda Hromadžića. Jedna bajkovita priča koju sam ja zavolao i onda sam stalno tragao za nekim knjigama koje su slične njoj. I recite nam za kraj koje su još aktuelnosti osim ovih novih knjiga koje smo pomenuli, šta je ono što nam pripremate, šta je aktuelno kod vas? Pa trenutno je aktuelna priča o stripu Tajna stare vodenice koji sam ja na kom sam ja radio, pričamo o tekstu, a ilustracije strip table radio majstor stripa Srđan Todorović iz Zaječara i tu nam je dosta pomogao i povezao nas naš čuveni strip scenarista Marko Stojanović iz Leskovca. Igor Krstić, moj ilustrator, radio naslovnicu, a izdavač je Niški kulturni centar, što me raduje kao nekome ko je veliki lokal patriota i ko voli Niš, tako da znam koliko je i Nifest kao festival stripa koji organizuje Niški kulturni centar ozbiljna priča, tako da sve se opet tu nekako lepo spojilo i to će nadograditi moju priču o romanu Tajna stare vodenice i pozorišnoj predstavi koju je uradilo Akademsko pozorište pri Studentskom kulturnom centru, tako da sad ćemo imati i knjigu i strip i pozorišnu predstavu, što je zaista za mene onako ostvarenje sna na neki način. To stiže za Niški sajam i možda i bolje tako da ne bude previše toga na ovom sada Beogradskom sajmu. To je što se tiče stripova, pomenuo bih i što se tiče samog pozorišta. Ja sam bio dosta vredan u tom smislu, radio na nekim dramskim tekstovima, tako da naredne godine možemo da očekujemo i nastavak Patuljaka i Vila, nadam se i nastavak Tajne stare vodenice, Poljubac princezi Ildiko, drugi deo te trilogije u pozorištu i još dve pozorišne predstave, jedna u Nišu, jedna u jednom drugom gradu. Ne bih još da pričam, pošto još nije sve zvanično dogovoreno, ali eto, može biti da ću naredne godine čak imati
4 premijere. Ako se to desi, vi ste prvi čuli, ako se ne desi, desit će se onda deo toga one naredne godine, mada mi se čini da će 2023. godina biti vrlo produktivna, samo neke zdravlje. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije 15 minuta. Hvala vama. Hvala vama, gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Radovanović.